Ćao ljudi, napravio sam ovu rampu koja se sklapa i može da stane u gepek kod kola i lako je prenosiva. Napravio sam još odavno, ali sam polomio ovaj jedan deo pa sam je sad zamenio i sad ću da snimim malo kako skačem. Visina se šteluje, šteluju se i ove noge. A ovo je stara rampa koja će da posluži za sletanje. Diabole! Ovo je bilo jadno. No. Ovo izgleda mnogo strašnije uživo nego na snimku. Morat ćeš malo da je udaljim. Ima, sad ćemo kao Amerikanci u stopama. 11 foot, man. Koliko mu tu dođe, na 3-4 metra. Za ovaj bedni zalet u dvorištu, nije loše. Idemo. Brate, radi čuka. Ovo je bilo strašno. To je to ljudi, za ovaj kratki klip. To sam čisto htio da snimim, da vidite ovu rampu. I tek ćemo da snimamo sa njom. Naći ćemo neko zgodno mesto da je stavimo. I sledeći klip će da bude najverovatnije neki urban sa ovom rampom. GoPro, stop it.